Je li ovo najluđe što ste obradili pesmu Željka Joksimovića ili ćete još nešto ludo raditi? Kaži ti. Za nas je poznato da uvijek radimo neočekivano lude stvari, tako da je ovo još jedna u nizu. Ali radit ćemo još nešto luđe. Odabir je pao na pesmu Ludi ponosan iz nekoliko opravdanih razloga. Rećiš mi posle. Hoću. Dobro, mi smo pričali konkretno direktno sa Đuletom, pa je on preneo vama. Kako vam se dopala ideja? Kad je javio, meni nije bio šok, zato što je to očekivano od njega, to su njegove kreativne ideje i uvijek se ispostavi da je to prava stvar. A dobro. Srboje, si morao nekako drugačije sa ti bubnjevi da sviraš? Nisu, ne, sve je okej, a? Da, sve ima naš pečat, to najbitnije i meni sviđa kako pesma zvuči. Ja, i meni se sviđa. I to baš u vašem aranžmanu. I spot mi se sviđa, i sve mi se sviđa. Hoćemo da čujemo pa onda pričamo. Hajde. Možda da čujemo kako se i drugima sviđa. Evo sad premijerno, svetska premijera na Radiju S. Ludi ponosan. Kako to Natalija radi. Van Gogh.